Dobar dan. Dobar dan. Izvinite, šta se ovdje dešava? Vaš prijatelj pari oči. Koji prijatelj? Raz, dva, tri, četiri. Lijepo, Boga mi lijepo. Tri. Dobar dan, Baćo. Dobar dan. Ja došla malo da vežbam. Ja, raz. Jo, koliko ima sati? Pola četiri. Pola četiri! Ja sam zakasnila. Joj, izvini, molim te. Baćo, što priča ova ženska? Šta priča? Da se ona da stanuje tu sa nekom drugaricom. Ma nije moguće. Znači, ona je ta drugarica. Jesi ti dobio ovaj stan? Jesam. Imaš ti crno na bijelo da je ovo tvoje? Imam. I, što ćeš da radiš? Preselit ću se u garsonjeru. Pa nećeš, ja mi dozvoli da neka fukara uđe u ovu ljepotu, a ti tamo ideš u nekakvu garsonjeru. Bojim se da je ne izgubim. Da sam ja na tvoje mjesto, mene odale ne bi išćera niko. Doveo bi ja tu i oca, i majku, braću, sestru, kumove, uvalio bi ovdje sve. Ajde da vidimo što čine ovom. Čekaj! O, dobar dan. Šta je ovo? Ovo mi liči na kupleraj. Otkud ti znaš kako izgleda kupleraj? Gledao sam u bioskopu. U kaubojskim filmovima to se zove salun. A jel? Pa šta vam je? Gospodine Jovice, moram da ga probam, što je dobar! A kako će uživanje da bude kad uključimo vibracioni šaltung? A što ti je to? Vibracioni šaltung? Vibracioni šaltung ljulja krevet, ima tri brzine. I četvrtu koja stalno menja ritam. Posljednja reč tehnike. Pa da je sreće, ovo bi svaka kuća imala. U pravom smislu reči, seksualna revolucija. Za tu revoluciju ja se prvi javljam i ne bih želio da poginem za nju. Dobro večer. Gospodine. Ovo je pravi kuperaj ovdje. Poštovanje. Šta ovo napravi od kuće, čoveče? Idemo u kujnu, sve ću vam objasniti. O, koga vidim? A ja se baš danas pitam šta se sa vama dešava. Ma ne znam ni ja šta se dešava. Glavu gore, mladi čoveče. Ako bude problema, samo se meni javi. Idemo. Hvala. Kad nam jeste ove sprave, volio bi ja i ti da ga isprobamo, pa kako mi ga bude. Još kad puste četvrtu brzinu, ne verujem da bi preživeo. To bi vam bilo isto kao kada bi na rodeu uzjahali divlju kobilu. 12 godina si spavao kod nas u kuhinji, pa ti ništa nije falilo. Ja sam se jedva smestio u devojačkoj sobi. Nema mesta. Kuhinja je krcata. Šta ćete uvijek sobeti na ovdje? Ovo je kastana. E pa tu će da se valjaju one belosvetske. Slušaj ti, nemoj da se praviš lud i da mi tu nešto uvijaš. To nam je rod ima da ga primiš. A dobro bre, primit ću ga, ali neko ostane još nekoliko dana kod vas. A vidim ja da mene niko ne voli i da niko ne zna mi pomogne. Idem ja. Gdje ćeš? Idem da stanujem kod gospodina Jovica. Šta? Kod one se kaperse, jel? Kome čovjek jedini prima. A ja sam rešio su selo ne vraća. Tamo ne ideš. Gdje ću? Negde moram. I da znaš, ako mi se nešto desi, ti ćeš da budeš kriv. Ostavi stvari. Smesti se tu negdje. Ujko, da te poljubim! Mene možeš, ali nemoj da petljaš nešto sa gospodinom Jovicom. Spavala si na grudima moji. Veljo, kaži mi jedan broj od 1 do 39. Dosta mi je tog tvog lota. Tam posla, vidiš da radi. Evo, broj 39. Srećan broj. Moje godine. 39. Izvini, je li to novih ili starih? Samo ti zezaj. Samo zezaj. Zdravo, Baćo. Zdravo. Zdravo. Thank you.
Vi izgleda nećete da se smirite dok nekom ne isprebijem. Zašto? Dođu vam. Što je bilo? Ko je napravio ovaj rusvaj u moje fioci? Ko? Čekaj, pa ne misliš valjda da to uradio neko od nas? Baš na tebe mislim. Na mene? Zašto na mene? Zato što je ovaj glup da smisli ovako nešto. Paću, nemoj da vređaš. Znači ti si? Nisam ja. A pošto se tebi motaju samo ženske oko glave, ostaješ mi samo ti. Evo ga on opet. Pa zašto ja? Zašto si na mene? Zato što stalno neko smišljaš neku pakost iza leđa. Slušaj, ja te opominjam da paziš šta govorim. Jo, jo, jo. Slušaj, mnogo si se izbezobrazio, da znaš. Jo! Misliš da ja ne znam šta radiš iza mojih leđa, jel? Tužit ću te, da znaš. Kome da me tužiš, bre? Disciplinskoj komisiji. Jo. Čekaj, dok te prvo isprebijam. Da se dva put ne mučiš da me tužiš. Ma, vidi pre tamo. Ko nije normalan, stvarno nisi normalan. Da sam normalan, to ćeš tek da vidiš. Sam ti rekao ništa. Šta je bre? Ništa, teo sam. Mogu bar na radno mesto da sedne. Sedi. Ćao! Nemoj da me folioš. Dobro, dobro, nema veze. Ko bi mogao da bude u ovom domu? Koliko je sati? Pola dva. O, to ste vi, druže direktore. A ti tvrdo spavaš. A? Ajde, pomozi nas. Hoću. Ko ti je ovaj? Moj sestrić. Mnogo je simpatičan, vidjet ćeš, dopašćati se. Ajde, ponesi. Evo i ovo. Ponela sam svoje stvari da ne plaćam badava gazdarici. Jer ja čim se vratim sa turneje, ja ću odmah ovdje da se uselim. A ovi rade još, jeli? Rade, rade. Pa što ih ne potereš, a? Tera Mihal ne vredi. Izvolite. Vrlo lepo. Rekla sam ti da je gospodin Jovica genijalac. Ova soba ima da mi produži igrački vek za 10 godina. Bolje od gimnastičke sale. A ovo je za mene. To ja cenim. Turska gimnastika, naravno. Najedeš se, napiješ i odmah u krevet. Pa dobro ti mogu da nam daš neko piće, majku, a? Momak! Ima pravo, Daisy. Sve više mi se dopadaš. Znaš, da mogli bismo njega da ubacimo negde u ovaj naš program. Već sam ja na to mislila. Sve sam ovo ja smislio, samo da bih mogao negde da pobegnem od žene, od svega. Ovdje će biti raj na zemlji. Jel vidiš ove kutije? To je light show. Tako je, to je light show. Ne znam tačno gde sam to kupio, to ostalo nije ni važno. Samo znam da sam kupio najbolje. I to od svojih para, sa svog deviznog računa. Samo najbolje. Nisam ja toliko bogat kao što kažu Englezi da kupujem jeftine stvari. Daisy, dušu, ajde da se odmorimo malo pa da te posao odbacim na aerodrom. Slušaj, momak. Dopadaš mi se. Imam s tobom ozbiljne kombinacije. Duži direktore. Šta je? Kad ćemo da završimo ono što smo se dogovorili? Da završi to sa macom. E, Ujko, hoće i Dezi da stanuje ovde s nama? Hoće, ali ti i ja nećemo. A gde ćemo mi? A verovatno nekoj garsonjeri. A pa zato meni je čudno sve, dođe mi da te pitam odakle ti ovoliki novac, ali... Ne smem. Zašto ne smeš? Pa nezgodno mi. Mislio sam... Šta si mislio? Pa mislio sam da si negde daleko bilo. I ovo?
si me razočarao. Mnogo. Da, da, da. Da, jeste. Da. Slobodno. Da. E, nastavit ćemo razgovor kasnije. Ja ću da te pozovem. Maco. Izvolite. Šta vam se desilo? Ma nema veze, nešto privatno. Došao sam da se dogovorim za onu zamenu. Kakvu zamenu? Pa ja da pređem u vašu garsonjeru, ja vi u moj stan. Ja o tome pojma nemam. Pa zar vam direktor ništa nije rekao? Nije, i ne pada mi na pamet da menjam stan. Čekajte, molim vas, on je meni rekao da ja mogu da s vama da završim sve to. To vidite s njim. Mene, molim vas, nemojte u to da mešate. Jel mogu da odem kod njega? Nije u kancelariji. A je nam javio kad se vraća? Nije, njegova žena mi je rekla da je na vojnoj vežbi. I meni su tako rekli. Opet ja. Da li možeš da mi zakažeš sastanak s njim? Da, večeras. Vrlo mi je važno da ga još danas vidim. Baćo! Jeli bre, dok li ti misliš da se praviš lud? Zašto? Kako zašto? Da si mi ostao kratak za pranje kola i piće za stan. A, jesam. A? Može i večera, izaberi sam kafanicu. Može, važi. Držat ću te za reč. Da. Zdravo, Jovo. Zdravo, Iko. Evo hleb. Staj tamo. Ajde, Ujko, klopica. Je li, Ujko? Kad ćemo mi da se selimo tu u garsonjeru? Pa čiji majstori sve ovdje dovrši? Pa, Ujko, majstori su otišli. Ja vidim sve vrijeme ovdje nešto čudno. Tišina. Vratit će se. Boga mi, Ujko, meni ovo nešto ne miriše na dobro. A šta ti to ne miriše na dobro? Pa odneli su alat. A možda im iskrsao neki postić na brzinu. Ma odneli su bre sve što je njihovo. Dođe jedan, reče im nešto i dok si rekao britva, pobegoše kod i neko juri. Ma nije moguće. Icku kad spomenu stan, on se nešto u ozbilji prebaci na Macu. Maca plače, majstor i odaše. Ovo mi je nešto sumnjivo. I meni. Lepo, Baćo, neka ti je srećno useljenje. E, hvala. Živjeli. Keller, dajte nam još jedno bukalče. Kad se vraća gazda sa vežbe? Dobar što sam. Zašto što sam? Pa jesi ti to zezaš ili stvarno ne znaš? Hvala. A šta to treba da znam? Pa ti si izgleda stvarno jedini koji ne zna da naš Diša svira klavir. Ma nije moguće, otkad? Učorkirali ga prošle noći. Pa se sjećaš kad sam ti još govorio da samo gledam na sad, kad će da skikne? Pa imam ja nos, bre. Vidim ja, Maca se nešto snuždila. Pa ne brini ti za Macu, ume ona da se snađe. Misliš? Možda ima da mislim. Znam. Odlična sekretarica. Zna jezike. Što je najglavnije? Dobra riba. Direktor ima da se otimaju za nju. Nego jesi ti sredio sve ovo za stan? Jesam, jesam. E pa onda na krivi kapu i boli te briga što je zemlja okrugla. Ajde. Živjeli. Živjeli. Ua, to lepo miriše. A, miriše, miriše. Ej, Ujko, dolazila ona raspuštenica Desa. Šta hoće? Zakazao sam ti sastanak sutra uveče u 8. Kakav sastanak? Ljubavni. A ti nisi normalan. Šta ti meni da zakazuješ sastanak? Ujko, ti i ja mora da počnemo živimo kao pravi muškarci. Ne smemo se brukamo. Šta ti misliš, Ujko, zašto ona dolazi ovamo? Pa, otkud ja znam zašto dolazi? Poslušaj ti mene, Ujko, pa neće da se pokaješ. Sutra uveč, kad dođe ova Desa.
Ti otvori vrata, dovedi je do bara. Ovde viski, hvala Bogu, imamo. Ona voli da cugne. Ja ću ti nađem neku muzikicu da je pustiš. I onako uz muziku do poslednje sobe. I kad dođe u poslednju sobu, sama ima ti legne u krevet. Pa zar ne vidiš, ujko, da je ovo samo za te stvari pravljeno? Ja mislio, moj sestri žive na selu. Ti si bre prefrigan. Ujko, nije ni selo više ono što je bilo. Svi gledaju samo te prevare. Ja sam zato i pobegao u Beograd. Zato što tamo nisam mogao da opstanem. Baš si našo mesto gde da pobegneš. Služba društvenog knjigovodstva još nije dala zvaničan izveštaj o finansijskim i materijalnim mahinacijama u poslovanju protein eksporta. Ali, kako smo nezvanično saznali, u pitanju je privredni kriminal, čiji se obim za sada samo naslućuje. Opa! Govorio sam ja, nema ko da me sluša. Lele, sad kad počne apšelje. A jutro sam video parkirana Marica iza naše zgrade. A komisija samo zuji po preduzeću i saslušava. Je li, koga sluša? Sve po redu. Što je neko veći budžet ovde u preduzeću, to će pre da stigne na tapet. Ljudi, a kako se tu rangira referencama upravljanja, a? Bole, rekao sam ti da mene ostaviš na miru. Dobro, izvini, šta se ljutiš, ja sam to onako, ništa loše nisam mislio. To pričaj nekom drugom, a mene nemoj da uzimeš u usta. Jole mi reče da su pozvali ovamo na saslušanje naše predstavnike iz inostranstva. Komisija, sve sami klinci. Ljudi, što ima u komisiji jedna dobra riba? Riba, klinci, znaš, ali oni kad saslušavaju, ne šale se, znaš? A slušajte još o našem preduzeću. Saznali smo da se u protein eksportu unutrašnja kontrola finansijskog i materijalnog poslovanja nije sastajala u poslednji godini i po danu. Bađo, pa zar mi imamo takvu kontrolu? Što mene pitaš, i ti si samoupravljač? Pa jesam, ali ti si referent samoupravljanja, ti si morao da signaliziraš ako nešto nije u redu. Bole, poslednji put te opominjem da ne ostaviš na miru. Slušaj ovo, Simo. Napasnik iz lifta ne priznaje silovanje. Nije ni luda priznaje. Ovo je da. Jeste. Koga? Da, dobro. U redu, reći ću mu. Slušaj, baćo. Zovu te da se odmah javiš u direktorovu kancelariju. To mene. Ljudi, ja se zezo, a ono stvarno počeo striptiz. Mene su pozvali. Uđite. Hoću. A izvinite, gde je Maca? Ne radi više ovde. Ona je prešla u Tamel Export. Uđite, čekaju vas. Ćao, ja, Poli. Bez pečata. Dobar dan. Vi ste Blagoje Cvetković, referent samoupravljanja. Jesam. Sedite. Neka, ne, da stojim. Ne. Sedite slobodno. Imamo nekoliko pitanja da vam postavimo. Da mu postavimo ono pitanje na koje mi nismo mogli da odgovorimo. Zavisi koje. Pa ne verujem da će moći. Da li znate gde direktor drži piće? Znam. Pa? Pa onda nam recite jer su nam presušila grla. A to! Izvolite. Sad možemo da popričamo ko ljudi, zar ne? Može. Da li se vi bavite jahanjem? Kako to mislite? Pa lepo, mislim, da li jašete? Ne. A da li znate da vaše preduzeće ima konje? Kakve konje? A trkačke konje. I da ih kupujete i prodajete u inostranstvu. Verite mi, to prvi put čujem. Vaši trkački konji dobijaju nagrade na Bečkom hipodromu, a vi, naravno, o tome ništa ne znate. Ništa? Znam se. Vi ste referent samoupravljanja kod vas u preduzeću, zar ne? Jesam. I kako je to samoupravljanje kod vas u preduzeću? Pa,
Tako, kao i kod drugih. One koje smo do sada saslušavali, kažu odlično. Direktor Icko je sam upravljen. Jel to vi mene zafrkavate? Ne. Ne. Čekaj, molim vas. Dužnost mi je da pripremim sednicu radničkog savjeta i da pratim realizaciju tih odluka. A Trkačke on je vidio sam samo u bioskopu. A da li je ovo bilo na radničkom savjetu? Sad ću da pogledam. Nije. A ovo? Nije. Imate li neko drugo pitanje? To bi za sada bilo dovoljno. E, ako bi bilo dovoljno, sad možemo da popijemo piće. Možemo da se kucnemo, a? Sa zadovoljstvom. Živjeli. Ja načisto otkačim. Živjeli. Živjeli. Po jedno. Ja, ono je ovo teže. E pa živjeli. Hoćemo li još jednom ovo? Da vam pokažem kako smo preuredili stan. Ajde. Dođi. Racuckala. Ma niste, vi se šalite. Popili smo 2-3 čašice. Sad ću nešto da vam pokažem. Ja sam išla da gledati košin. Još ste lepo košin. Šta je ovo? Ovo je vibracioni šaltung. Ja? Košija? Ja mogu ja malo da probam? Može. Ja! Košija! Komšija! Jo, lele! Šta ovo bi, komšija? I ja se to pitam. Zdravo! Dobar dan, kako je? Ujko, imamo majstora. Kad ste se vratili? Niste se vratili. Ja sam ovo mog čovjeka. Služaj ovo. Sad to mi plaćamo sami. Ma jel, grašljako čovjek na sajmu. A za koliko ste se pogodili? Nismo se bre pogodili, smuvo sam ga ujko da radi za piće i za klopu. Nije on pravi majstor, levak. Brzo si naučio te reći, smuvo, šljaka, levaci. E, ovo je pravi majstor za light show. Zovu ga Duja Filadelfija, vidjet ćeš, ajde ujko. Jedno sam uspeo da mu pronađem štoš. Pogledaj. Čim sedneš na krevet, kreće muzika i light show. Ujko, ovo je Duja. Baću. Gde nađe ste ovaj što se krevetu? E, kad imaš pare, sve možeš. U rezervu te kurniće da vidiš prva liga i prva generacija. Gledaj.
gasi ovo. Ujko, nismo deca. Gasi, idi vidi ko zvoni. Hajde. Ne gasi. Evo nas opet. Šta je ovo? Klavir. Potpišite ovde. Čekaj. Ujko! Stigo klavir! Šta je bilo? Šta? Šta je bilo? Ne razumem. Šta se praviš lud? Šta je bilo juče kad su te saslušavali? A to pitaš. A ništa, pili smo viski i razgovarali o trkačkim konjima. Evo! O, to ste vi! Dobro večer! Primate nepozvane goste. Kako da ne? Izvolite. Da vas upoznam, naš baća, generalni Tamel Export. Drago mi je. Mene zovu Gaga. Daj ti vi. Izvolite. Hvala lepo. Gaga je najbolji Ickov prijatelj. Znaš, pričala sam mu puno o tebi, pa je hteo da te lično upozna. Izvolite. Da? Gde želite da sednete? Izvanredan ambijent. Šank. Oh, ja se najprijatnije osjećam za Šankom. Maco, izvolite. Hvala. Znate, neki zlobnici tvrde da sam ja najbolji direktor među šankerima. Hoćete viski? Može. Jasno. Oprostite, šta okrećete? Molim? Dobro, ne trebate da se pretvarate predavnom. Slobodno recite. Poker, barbut, rulet, šta plešete? A, na to mislite? Za sad ništa. Ništa? Slušajte, meni je dovoljno da čovjeka pogledam u facu i da odmah znam da li je kockar ili nije. Oprostite, muzika nije se radila? Nije. Dozvoljavate da pogledam? To moj brat svira s orkestrom, možete. Hvala. Dovela sam Gagu da se lično upoznate. Borim se da pređeš kod nas u Tamel Export. Hvala. Jesi primetio da smo prešli na ti? Jesam. Čin, čin. Idemo opet ponovo, a ti mala pripazi malo na trilere. Ajde. Idemo opet iz početka, stop, idemo da vidimo gde grešimo. Muzika je zaista sjajna. Maca, Boga mi o vama priča sve najlepše. A i Sejckom ste bili dobar prijatelj. A šta je s njim? Šta je s njim? Mi direktori u društvu zaista služimo samo za odstrel. Nego da pređemo na stvar. Što se tiče ambijenta, zaista izvanredan, pa ćemo ovih dana ovde organizovati jednu partiju pokera. Dolazim jedan prijatelj iz Amerike, poslovni partner. Voli poker, zaista. Što se tiče troškova pića i cigareta, sve će biti podmireno. A pašće i dobro piksle. Piksle? Ne dolazi u obzir. Idemo zakasniće. Evo to. To je. Ej, društvo. Najebali smo. Što? Nema plate. Zvezar se. Nije, majke. Malo čas sam razgovarao sa blagajnikom. Protein Export je tapiran. Šta ćemo sadara? Otkud ja znam što mene pitaš? Evo, tu ti je referent samoupravljanja, pitaj njega. Možda će on ume da obje... Ja sam ti rekao da me ostaviš na miru. Pa dobro, od čega ćemo mi da živimo? Pa jel može to po zakonu da mi ne dobijemo plate? Boli njih, da li je to po zakonu ili nije. Čovječe, jel ti čitaš novin? Jo. Evo, sad ćeš da vidiš.
Protein eksport je pod stečajem. Sa znakom pitanja, naravno, a to ćete posle da vidite zašto. Zbog narušenih samoupravnih odnosa, oštećenja društvene imovine i gubitaka koji se penju na milijarde, Protein eksport mora pod stečaj. Što je najgore, knjigovodstveni haos u ovom preduzeću je takav da će biti potrebno najmanje godinu dana da se finansijska situacija razjasni. Otkud oni znaju da smo mi u gubitku kad finansijska situacija još nije razjašnjena? A šta piše, šta će biti s nama? A, piše, evo, čekaj da vidim. Gde je to za nas? A, evo, zaposleni u ovom preduzeću će se po svemu sudeći naći na spiskovima Zavoda za zapošljavanje, jer su mahom administrativni radnici, uglavnom sa nižom školskom spremom. Naše radno iskustvo vredi više od tri fakultete. Ma ko je ta budala što to piše? Neki M. E, sad dolazi onaj znak pitanja od početka. Kaže, pojavio se zračak nade. Kako smo nezvanično saznali, Tamel eksport je voljan da preuzme sve dugove i 30 službenika, a u naknadu da dobije veliku zgradu u centru grada, koja je vlasništvo Protein eksporta. Nije nam jasno kakva je ovde računica Tamel eksporta i tako dalje. Šta se njega tiče kakva je računica? To samo znači da će svakog četvrtog službenika da zadrži. Tačno. Tačno, pošto nas je ovde četvorica, ja sam bez konkurencije, jer baća izglazio na samoupravljanje. U najboljem položaju je Veljan. Zašto Veljan? Njega će da vrate na šofersko mesto. Najbolje bi bilo da sam ostao kod Ćaleta u radionici. Veljo, pozajmi mi 500.000. Zakazao sam jednoj ribi, a ovi me zeznuše. Da, jeste? Koga traži? Momenat. Za tebe. Alo? A, ti si Maca. A šta, hoćete razgovara sa mnom? Prebaci me. Hvala ti. Zdravo, Gago. Ma ne, ma ispavat ću se posle podne. Ali je bilo uzbudljivo. U ponedeljak? Nema problema. Ma ne treba da me podsjećaš. Vidimo se u ponedeljak. Ćao. Dodaj slušalicu. Je li ovaj... A ti... poznaješ generalnog Tamel eksporta, a? Malo da sam razgovarao s njim. Da. Ovaj, mogao bi da mu kažeš neku lepu reč za mene, a? Zašto? Pa znaš šta, ako bi me on prebacio u Tamel eksport, ovi mastiljari bi mogli samo da mi se poklone, a ti bi mogao to da mi učiniš. A da li ti hoćeš nešto meni da učiniš? Ma hoću, kaži, nema problema. Da mi objasniš kako si pravio ovaj lom u Fioti. Ko je? Dođi. Pa, nisam to ja. Nego ko? Velja. Nisam, majke mi. On me je nagovarao, časna reč. Ma jesi, brajde, pokaži slobodno, šta je? Ne, sedi. Ti ćeš mi pokazati. Ja? Hajde. Pa dobro, ajde. Evo viš, Velje, on se u stvari ovde zalačio, znaš. I onda se mrdo, levo, desno, ovako i gore, dole, razumeš? Ti? Evo, pa Velja je to sve radio, ja nemam, ja nikad ja... Jo! šta je smešno? Jo! Obećao sam ti da ćeš mi platiti to kad tad. Pa dobro, ovaj, je li hoćeš da mi središ to kod generalnog? Da kažem neku lepu reč za njih dvojica. Pa ne, mislio sam za mene. A? Vidjet ćemo. Izvoli. Baš ti hvala. Ej, nemoj da zaboraviš, misli na mene. Ćao! Naravno, uvek si mislio samo na sebe. Sve bi ti nas pobio samo da tebi bude dobro. Šta vam je bre ljudi, jeste vi normalni, pa vi nemate tu nikakve šanse, bre, ej. Ti misliš da mi ne znamo da si bio kurir u borbi pre nego što si se ovde uvalio? Ko je bio kurir? Ma šta si ti bio, bre, ej? Koji si ti, bre? Pa šta je on? Pa šta ste vi bili do sada? Što ste vi bili? Pa šta ste vi bili? Pa šta ste vi bili?